stavila kako i nama, šta. Mi nismo nikog... Jel vi ste Švajcarska? Ne, ja sebe ne smatram da sam ja nešto bolje od vas. Da. Ne, ne mislim zbog toga, nego... Ja ga sam majke, niste imao zabav. Ma daj, svi smo mi ljudi, tako da ne. Ne smatram da ste bolji, nego mislim da zbog toga što... To ne možemo da tamo dobijemo. Sumnjam da imate nešto što trebate da uradite i da zbog toga vi dobijete da jedete. I ja sam nad ime nešto što rade, ali evo je srce od kamena, kamena. Mislim da ja smršala, evo. Ti si mršala i bila. Jeste mi smršala.